kako se uploaduje sajt da bude javno vidljiv. Ja sam kreirao jedan sajt za potrebe ovog tutoriala i ima jedan običan index.html file i jedan style CSS file unutar CSS foldera. I otvorit ću ga sad samo ovako u lokalu da vidimo kako to izgleda. Jako je prosto, čisto za potrebe. Znači imamo neki background color, neki font size i color u CSS-u i običan index.html koji bukvalno ima samo ovaj test site, tekst. Ok. Da bi ovo bilo public, koristit ćemo github.com i bitno dodajte na taj sajt. A ja sam onda već ulogovan, vratit ću se samo na početnu stranu. Dakle, ako već nemate account, možete jednostavno da kreirate tako što ćete ovo doneti username, email i password i to je to prosto. Pošto sam ja kreirao već account za potrebe ovog video tutoriala, samo ću se logovati. Kurs sajtova, to je username i password. Imajte na umu da kada pravite username, da to će biti direktno u URL-u vašeg sajta. Ok, trebalo bi da dobijemo ovu stranu i u gornjem desnom uglu imamo ovaj mali plusić. Kliknemo na njega i izaberemo New Repository. Repository u suštini možete gledati kao direktorijum, znači kao ovaj folder koji ja imam ovde sajt, to je repository na GitHub. U suštini ja ću ga nazvati test. Znači imajte u vidu da i ovaj repository name takođe utiče na URL vašeg sajta, kao i username. I bitno je da selektujete ovo initialize this repository with a readme. Jer u suprotnom bit će jako teško posle podesiti sve ako ovo ne selektujete. Znači, date ime, repository name, selektujete ovo initialize this repository with a readme i kliknite create repository. On to nešto radi u pozadini i trebalo bi sve da dobijete ovako nešto. S tim što ovde meni piše test, vama će pisati ime vašeg repozitorija. Sljedeća stvar koju treba da uradimo jeste da kliknemo ovde na ovo branch master i ovde kucamo gh, što je skraćeno od GitHub, i crtica pages, GitHub pages, povlaka pages. I kliknemo ovde create branch GitHub pages, kliknemo na to. Ovde gore dobijemo notifikaciju branch created. I šta je sljedeća stvar koju radimo? Kliknemo na upload files, otvorimo naš direktorijum gde nam je sajt u lokalu, našem kompjuteru, i samo možemo da privučemo. Imate ovde choose your files ako želite, možete kliknuti da dobijate prozorčić koji vam dozvoljava da izaberete failove. Ja sam samo ako privukao i evo može ovde dole da se vidi da su ta dva faila uploadovan, index.html i css style css. Kad se svi failovi uploaduju, samo kliknite na commit changes. Sačekajte malo i trebalo bi da vidite ovde vaš index.html, ako se otvori, a može da se vidi čak sadržaj koda. Može čak i da se edituje ovde na ovu olovčicu, može da se klikne. I CSS, unutra je moj CSS, super prost. To je to. To je u suštini sve. E sad, kako da vidite vaš sajt? Otvorit ću novi tab i sajt se generiše tako što, to je stavio link do vašeg sajta, se generiše na sljedeći način. Znači, prvo ide vaš username.github.io, povlaka ime repozitorijuma. I sad, u našem slučaju, ovaj naš username je kurs-sajtova, a ime repozitorijuma je test. Znači, imamo kurs-sajtova.github.io/test. I kad odemo taj link, evo ga moj sajt. I ovaj sad link mogu da šerujem dalje, dajem ljudima i oni će vidjeti naš sajt. To je to.